Pa sad ne znam da li je greška, evo, novine pišu. To je bio moj brat. Zato je stalno nas mešaju. Ja se zovem Aleksa, moj brat se zove Saša. Isto prezime, piše u novinama, Rikanović uradio ovo, Rikanović uradio ono. A brat i ja se veoma razlikujemo. Znate, on je bio malo nestašan. Malo nestašan, malo mnogo nestašan. Evo, kaže ovde šverc, pucnjava, obračuni, pa opet evo ovde nekakav reket, pucnjava... Novinari se... Molim? Mi mislim preteruju malo, znate. Imam ja jednog u familiji, šaljem i svakodnevno isečki iz novina. Zatrpava me sa vestima i sa novinama, evo, pun mi je kauč novina, ne znam sa njima šta da radim. Aj, štetno je za zdravlje, ovo olovo i to. Da, to je strašno. A što vi ne dođete u petak? Znate gde nam je kuća? A, znam, da, Vera je nešto spominjala. Pričala, kako beše... Dobrovodica, kod Kragujevca. Da, mogli biste i brata da povedete, evo, ja se ogrešim kod čoveka, nismo se ni upoznali, ni se poznajemo. Pa dobro, ako baš insistirate, sredit ću to. Odlično, onda da krenemo. Hvala, Aleks. Na čemu? Možemo da pređemo na ti, ako hoćeš. Naravno, Pavlo, slobodno. Šta studiraš ti? Studiram etnologiju. Koga? U stvari, diplomirao sam pre 2 godine, sad radim kao asistent na fakultetu. Specijaliziram folklor i muzikologiju. Bravo, bravo. Šteta što mi to ranije nisi kazao, mogli smo o tome da malo porazgovaramo, ali vreme je ograničavajući faktor. Pričat ćemo o tome u Dobrovodici. Dobrovodica je puna folklora, vidjet ćeš. Biće mi zadovoljstvo, zaista. I nemoj da mi zameriš zbog onog nesporazuma malo pre. Ništa, sve u redu. Da. Dobro, ajde. Velka sine, ajde. Srećan put i prijatno. Hvala Aleksa, hvala, živeo. Dobro, Rikanoviće, zašto sve ovo radiš? Verka, sine, ajde! Verka! Get right out the fire.
se priča? Priča se da je Ringi u gradu. Ko priča? Bila sam kod Abe na splavu i bili su ono tipa Saške, Mira, Bumbar i Leka, cela ekipa. I onda su govorili o nekom liku koji se ima dugo u Kentu i o nekoj novoj televiziji, mislim, nikad čula. I onda je neko rekao da... Dobro je, razumeo sam, neka nešto rekao. Dušo, treba više da jedeš ribu, puna je fosfora, to je dobro za krvotok. Ovo nije riba, ovo je sranje. Bangla! Banglo. Banglo, dođi vamo, bre! Dođi vam. Koja je ovo riba? Koja je ovo riba? Caja. Ne pitam te za nju, nego koja je ovo riba? Ne znam. Mali reče da je brancin ili tanjac. Sranjac? Kenjac? Kad je umrla ova riba? Jesu joj pre neki dan davali 40 dana? Stani malo, labude. Mali! Dođi vamo! Ringe je u gradu. Znate šta to znači? Nisam ja kriv, labude. Ti si ga doveo ovamo. Lepo sam ti rekao da nije svako za kujnu. Da sam teo da budem kuvar, išao bi u školu. Došao sam ovamo jer ste pričali da vam treba čovek. A šta za tebe, kuvar nije čovek, a? Ne pričam o ribi, niti pričam o kuhinji. Pričam o Ringetu. Jel kapiram? Kapiram. Šta kapiraš, koje pičke materne? Šta kapiraš? Asistent Rikanović? Da. Zvono vam ne radi. Ja sam došla po one knjige. Čuli smo se telefonom. Pravo je čudo da se do sad nismo upoznali. Ja diplomiram sledećeg meseca. Pa? Knjige? A da, knjige. Znate, nisam vas baš tako zamišljala. U stvari, čula sam šta o vama pričaju ovi s fakulteta. I šta to pričaju? Pa kažu da vas je ta specijalizacija upropastila. Kažu još da izgledate kao kalođer sa dijarejom. Masne kose, neuredan, neobrijan. Sa farmericama sa početka 80-ih. Ja sam samo iskrena. Nemoj se ljutiš, a? Ne, ne, nikako. Pa ništa, hvala vam. I doviđenja. Doviđenja. Burazır. Gol! Šta
Radiš ti ovdje? A duvam ga, brate, duvam. Dobro, svem toga. Sprema magisterski. Obredni muzički instrumenti kod starih Slovena. Što čuješ ja? Čekaj da naduvam malo. Bravo, komšijelu, dakle. To bilo sve za danas, jer ćeš još malo osviraš kurcu. Nemojte da ste tako grubi prema sebi, komšija. Ja vas nikad ne bi nazvao tako. Pa nazvat ću ja policiju. Da te vodi u Djelkanu, Djelkane jedan, ovdje si našao to da sviraš, mi smo u Africi. Oooo, ovo su gajni komšija, a mi smo u Srbiji, mada majmuna imamo. Kome ti majmun? Pa kome ti majmun, bre, kome ti majmun? Gdje si, bre, ringe, bre? Nije ti bilo skoro godinu? Godinu i dva mjeseca, brazi. Jebemo, mate, mogo si se javić, da znaš da sam se brinuo. Jebi ga, kad sam te zvao posljednji put, telefon ti bio isključen. Presihli likvari, nemaju razumijevanja za mlade naučnike. Šta se događalo s tom? Kako to izgleda s ringi, bre? Gde je trenerka? Gde je Kajla je? Pa poklonio dobrotvorne svrke, ej. Šta li si, pričat ću ti. Evo, ovo je za tebe. Opa, hvala, hvala. Ej, jebi ga, nema ni leda, jebi. Da nisu ovde bile neke knjige? Što? Sklonio sam ovaj neki udžbenik iz stare iz osnovne, pravio mi gužvu u pogledu. Ali nemoj da brineš, završio sam eto. Aha. Oj, šta si teo da mi priča? Da ti promenim osigurače, a? Daj mi glimiricu. Ote da te keva vidi šta si napravio od gajbe, ubilo bi nas obojicu. To, šta si teo da mi priča, čovječ? Znaš da sam brisao preko grane jer sam morao? Da, da, znam, bila je frka. E, tamo sam upoznao nekog. Veru. Da. Ona uči jezik. Opa, intelektualka, sa tobom ringe. Ona me je naterala da promenim sve i počnem iz početka. Vrlo ambiciozno tebe, Buraziru, vrlo. E, jutro sam upoznao njenog ćaleta. Fin dasa, normalan. Inače, ovo što radim, a to radim za tebe, to je isto krimogena aktivnost. Što bi rekao moj drug, spasa slavina, e. Pazi, osigurač mora se zameni s novim osiguračem. Ovo menjanje licni, to je žistro krimogena aktivnost, e, znaš? Onda sam Verenom ocu rekao da sam ja ti. Rekao si da sam ja ti? A ne, ne, rekao sam da sam ja ti. Ti si ja? Da, tačno. E, onda on naravno pitao za tebe, znaš... Za mene? Da, pitao za tebe misleći na mene. A za mene misleći na tebe? E, jeste, tako je. Šta sam morao teo da ti kažem? Sad ti hoćeš od mene, Burazeru? Slušaj, batice. Odemo tamo zajedno za slavu, predstaviš se dobar dan, tako je takva stvar, ti se predstaviš ko ja. Jer mene već znaju ko asistenta etnologije, kapiraš? Znaš šta, Burazir, nisi si javio od kako si otišao iz Beograda. Sad si samo tu da bi pravio maskembol u kome ćeš ti biti ja, a ja ti. Kad ti se malo smučio sopstveni život, malo bi uzeo moje. Dok ti je Keva govorila, ništa nije vredalo, žalim slučaj. Malo ti je kasno stiglo iz dupe to glavo je. Okej, ovo je gotovo. Vratimo ringe i onako smo rođena braća. Zaklinjamo se da ćemo se od sada uvek braniti. A šta ako ja dobijem infekciju? Ja ću raka. Ringe! Radi se samo jedno vikend. Samo vikend, Buraziru. Slava, ništa više. Siguran si samo to? 100% Burazeru. Ortaci! A, nismo mi nikakvi ortaci. Ali braća jesmo. Zato ti pomažem, u redu? Surovo, ali pravedno. Pečat! Opa! Odim te na dobro!
Bolje da smo jeli u pekari, čoveče, kupat ćemo se ovom. U pekari bi mogao da se nađe neki radoznali baja. Ostalom, šta ti fali ovdje? Imaš masnu artiju, vruć burek, gratis pejzaž. Šta ti još fali? Fali mi jogurt. I čime menjaš jogurt, skivije me. Nadaleko čuveni irsko-srpski doručak. Vidiš da je pušenje opasno po život, evo ti. E, spoličko zdravog života. A? Što vidiš šta imam u gepeku, a? Moja lopta! Okej, okay, idemo u dva prednosti kao nekad, važi? Znači, na toj slavi ja treba da budem kao ti iz nestašnih godina, tačno? Da, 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 da. Jel to podrazumava i ono kada si upao onaj restoran na Senjaku koji natero kuvare da ti naprave jelo, takozvani dreku sosu, koji si potom častio sve prisutne. I to, ajde. A onog crnogorca što si zaključao u poljski toalet dok ti nije vratio, seo dug do posljednje kinte. Još mi je duša. Al ringi otvare, pa uvuži se vođeni, jesmo ne ljudi. 1-0 za domaće! Uje, znači, treba li da glumim te dečačke fantazije? Kako do nebu raziru? Ali to također podrazumava da ja treba da glumim mog brata, gimnazijalca, kad mi je došao ridajući zato što su mu drugari podmetnuli joint sa čajem od babinog uveta. A? He. Opa! To nije bilo babinovo, nego hibiskus. I da znaš da je delovalo. Opa! Slušaj, samo treba da se ponašaš kako sam se ja ponašao, preživi ručak i to je sve. E, pa mogu da probam, znaš šta? Pod A, stalno glasno govorim kao da vičem! Pod B, koristim proste rečenice. Pod B, kad god mogu ubacujem uzričice. Ono, kao, brate, jebote! E, brate, jel ti to mene ono kao zajebavaš jebote, a? E, dođi, dođi. Nauka, nauka, to je prava nauka, nauka, nauka. Jok, samo ti pitan. E, nemoj da mi praviš karikaturu. Hoću jednog ozbiljnog, pristojnog krimosa koji se u slobodno vreme kaje zbog svojih gluposti. Dobro, dobro, brate, za tebe mogu da probam. Rikanović i ponovo jašu. Gde si Srbo Kožučišta, ima? Tu sam, eto, živi se, radi se. E, šta mogu da učinim za vas, a? Vidim da se zapustio ringe. Misliš kao moj brat? A ne, raje gospodin čovjek, profesor, intelektualac. I zato te molim da ga malo kresneš. Vrlo rado. Na koji način? Italijanka? Krompir. Krompir? Može. Izvolite, gospodin profesor, molim. Takav krompir, ringe. Da, da. Ringe, gde su mi cvikiri? Nema furke, buras, kod mene su. Što gledalo? Daj, gledalo. Ringe, šta ste vi to koji moji uradili? Šta je, burazuru, ne sviđa ti se vizantijsko plavo, a? Kako vizantijsko? Ovo je su dopera plavo, jebote. Jel treba da bude kao ti ili kao rani radovi Marka Miloševića? Šta ti je, čoveče, nema da kukaš, izgledaš fenomenalno. Pogledaj garderobu, besi luksus, gledaš bre do jaja. Oj, evo te, do kojih jaja izgledam, do čmara, evo te. Fantastik. Evo te, šta je ovo je? Hekler, Hekler, CZ. Čudno je, da. CZ baš nije praktičan za sačekuše. Šta ti to znači? Obično koriste ovo. Tetkica. Sklanjajte od mene, jebo. Isuse, šta se desilo s ovim kolima? Aj, zbušili su ga. Ma nemoj, a ja mislio crkva je recondition, pa si napravio rupe za ventilaciju. Vidiš, burazeru, zato je bolje imati rupe na kolima nego na mesu. Manje boli.
I volim, brate, da na sebi imam samo rupe koje mi majka priroda dala. A? Što mi nisi rekao da je bilo ovako ozbiljno? Šta ti misliš da sam ja tamo otišao iz zezanja? Otišao sam tamo u Buraziru, da ti ne bi plaćao čitulju u politici. Znaš ti bre koliko to danas košta? Od plate asistenta pre bi dobio čitulju ekspresu. Ajde upade. A, ne, ne, ne. Za volan. Ali mogu da dobijem moje cvikere, molim ti. Evo, Zulfi. Hvala. Prvo spusti ručno. Pali auto. Kanovićeva mečka. Labud mi je pričao o njemu. Je, pote. Vidite rupe. Šta se događa, Ringije? Mislim da su kolege, ali ne brini, ne poznajemo se. Kako misliš da se ne brinem, ja se ne poznajete? Pa šta, treba da se userem što mečka ima rupe. Od toga ne, dečko. Ali ako je onaj u mečki Rikanović, imaš dobre razloge. Ajde, mućni malo tom čangarepom. Pa šta sad, jel izlazim? Zaveži i pusti me da razmislim. Dokle? Do preko sutra. Samo oštro i tvrdo. Šta pre oštro i tvrdo da se kramo u polju, jebote! Kako pri gusto, tu sam ja. Pa zar već nije gusto kao se utriješ, jebote? Zar ne vidiš da dolaze, jebote? Uspiju da te zateknu u kolima, izlazi na polju. Šta je? Misliš, šta je? Šta gledate? Moju frizuru možda, a? On se sviđa? Samo što sam se ošišao. Mečku gledam. A, sviđa vam se. Malo bi čačku mečku, a? Ne, ne, ne. Sviđa, nije loša. Hoćete možda da je kupite? Možda, da nemate rupe na sebi. Bolje da imaš rupe na mečki nego na mesu, mali, manje boli. Bi li ti, na primjer, volio da imaš koju rupu više nego što ti je majka priroda dala? Nisam primetio da si mi odgovorio. Ponovit ću pitanje da bi se bolje razumeli. Bi li ti, na primjer, volio da imaš koju rupu više nego što ti je majka priroda dala? Ne. Onda šetnja kući, mali. Nije ti ovo sajan. Šta ćemo sad? Rc, mali. Sad si ga ugasio. U školi ti nisu učili da ovakve stvari nisu za zezanje, a? Nešto baš ne idem u školu. Ne ideš? Što ne ideš? Od malih nogu bi da budeš uličar i kriminalac, a? Ja bi da budem kuvar. Jeli kuvar? I gde bi radio? U nekom ribljem restoranu za početak. Tek idu bi na prilozima, jel? Ne, ja bi bio vrlo pošten kuvar. Stavljao bi sve priloge. I krompir, i blitvu, i... Bez da stavljam blitvu. Briši kući. I reci mami da si upoznao mnogo dobrog ciku. Nije hteo da je baca u trošak. Znaš li ti koliko su danas citulji u politici? I od danas za tebe blitva više ne postoji! Šta je, Buraz? Si dobro, nešto si mi se uđuta, šta je? Nije to za mene, Burazir, nije. Šta? Pa to šta da mi se omaklo, da sam pritisnuo barač? Nemoj da brineš. Nije moglo da ti se omakne. Vidi. Sem toga, društvanca za slavu je mirno, evi. Šta je? Are you talking to me? Opusti me. There is no anybody else. So, you are talking to me. Tim, mon chéri, je t'aime beaucoup, non? Talking to me, motherfucker! Oh, moi, écoute,
stvarno. Ovo je bilo vrlo nisko, čak i za vas. Šta? Šta šta? One knjige koje si mi juče dao. Dobro, i šta s tim knjigama? Hoćeš da kažeš da je to literatura koja meni treba, a? Kako da joj priđem? Zavesti i biti zaveden. Voleti i biti voljen. Nastavak bestsellera Zavesti i biti zaveden. O seksu. Mogu da ti držim seminar frajeru. Jel, Ribo, o čemu pričaš ti to? Znala sam ja za profesionalnu ljubomoru. Ali da može da se ispoli na ovako banalan način. Ja ljubomoram. Aha. Na koga bre ljubomoram? Što? Možda nemaš razloga, a? Hej, i lepša sam i pametnija od tebe. Izvini, Lutko. Ako ne primećuješ, ja sam muško, a ti bi trebalo da si žensko. Što bi ja bio ljubomoran na tebe? Pa zato što si peder! Pa buljaš u jedan! ko bre derpe? Ja derpe? Znala sam da vas na fakultetu ima ko stenica, ali ovo je stvarno degute. To mi je brat budala jedna. I to topli pešovanu odvratni. Evo ti, si vidio koliko što mi je rekla da sam derpe, e? A šta si ti mislio, Ringi, da je opasno samo na asfaltu? Si vidio u kakvoj džungli ja živim? Tu se gorile jedu za doručak, brate! O, jel ti mene zajebaš? E, labude, imao si host u grlu. Pa nisam mislio na kost. To bio on. On garant. Evo, pitaj kuvara. Kuvar zna najbolje. Šta ti to snosem? Ništa. Nabo tipa nosem. Jebo mu je keo. Jeli, što te ovaj zajebao? Zato što ljak se mnogo sere. Pazi šta pričaš ti, mali. Ako ti ljak se zapali jednu krnjačku šamarčunju... Kako kažu stariji? Treba slušati starije, ali ne sve starije, samo pametnije starije. Jer kad bi slušao sve starije, ti bi otišao u starački dom i šta bi bilo? Tamo nema pameti za jednu maramicu. Evo, vangla, uzmi vanglu. On se držao za opamke kad je deljena pamet. Evi ga, sad i ti kenjaš lako. U redu, tako sortacima. Sortacima? Hoćete ja vama da ispričam jednu priču o ortacima? A? E pa Ringo i ja smo bili najbolji ortaci. Mi smo bili ortaci na prstu bulju kakvi smo ortaci bili. I onda jednog dana, tras, idemo, ne mogu više, ostavljam ti sve. A znaš kad ti ortak ode, s kojim si na prstu bulju, on odnese i svoju bulju, a postoji mogućnost da ti odnese i prst. A ako si blizak s njim, može sa svojom buljom da ti odnese i ruku. Stvarno nije u redu. Ni za prst, kamo li za ruku. Pa i on znao. Zato mi je ostavio ovaj restoran. Sve u kompletu s cajom. Prihvatio sam. Samo da nije rekao ono što je rekao. Šta je rekao? Ostavljam ti fuksu u kompletu s restoranom. Rekao je, ostavljam ti fuksu u kompletu s restoranom. Rekao je fuksa! Jel me neko zvao, opravljam šminku. Nije, ljubavi, niko te nije zvao. Opravi šminku, pričam ovde nešto o fudbalu. Važi, srce. Jedi posvora, posvor ti treba, dušo. Hoću, sreće, hoću. Kakav je ovo leš? Jebi ga, labude, zašto caja leš? Ti normalno, broći, studeni pička ti, Matino. Pitam te za ribu ovde, ne za caju. To je Iverak. Serak Iverak. Kakvo ime ima, ko da raste na drvetu. Serak Iverak. Majko, jebem za malo da me ubije. Nego ovako. Vi ćete sad lepo da odete i da nađete rupu u koju se Ringe sakrio,
da ga dovedete ovde. Gde sad da ga nađemo, Labo? Si do garaža se sigurno neće vraćati. Da mu niste možda zaboravili da tražite ličnu kartu? Ili možda zdravstvenu knjižicu da ga nađete preko doktora, jeli? Rekao je da je bio kod frizera. Bravo, mami! Bravo, bili ste zajedno, tako? Odete lepo kod Srbe Kočaka na Treći bulevar, ljubazno pitate, gde je? Evo, čekajte ljudi, što bi mene šišeli, pa mene zovu Kođak. Đubre, amerikanizovano. Da si pravi Srbin, zvali bi te Luis ili bar Jay. Nećete valjda Repić? O, pa onda nećemo taj, ali dole će se već nešto naći. No, gde dole? Posle možeš da se zoveš i falset i da pevaš ka bečkim dečacima. Ring je otišao na slavu, na Svetog Iliju, u neko selo Dobrovodice. Dobrovodica se zove. Ti to mene zajebavaš, a? Nemoj da brineš, nemoj da brineš. Jeste, jeste, brati u formi, formi. U ludačkoj formi, ajde ljubim te, čujemo se. Gde ćeš me ti s tim? Pa ne ostavljam ih kući, uzu sam na revers. Ti, Burazaru, ko da si zaboravio celu akciju? Ja sam ti, a ti si ja. Pa ti misliš da bi ja nosio gajdu u tamo neki pičkojevac? Ako te ko pita, ove gajde i potiču sa sela. Ma nemoj. Pa samo još da počneš da duvaš tamo, pa će nekog seljaka na livade spići srčka sa kosom u ruci. Gde idem ja, idu i one. Toliko to me ringe. Ona Lujka te fenomenalno opisala. Koja? Jeli, Brozoru, nisi te pitao šta će ti one knjige? Koje knjige? Pa ono, hoćeš li da izađemo? E, kako da joj gazbičim večeras? A to je čisto bilo onako... Slušaj, kad smo već kod knjiga, treba da mi ispričaš nešto o Sveci, Slava i tako to. Od kada te tebe interesuje, brat? Od juče, Burazaru. Preuzeo atribute starog slovenskog boga Peruna. Koga? Peruna. U mitologiji Ilija je bio smrtnik koji je od boga dobio besmrtnost tako što je sebe oprao iz polja i iznutra. Jebate, to zvuči zajebano, a? Šta je ovo, brate? Znanje i manje, jebote. I šta ćemo sad? Da okopavamo kukuruz? Kondicione pripreme, batno. Prvo, precizno pljuvanje. Šta? Kako pljuvanje? Precizno pljuvanje. Osnovno obrazovanje svakog zajebanog dečka je... Dakle. Šta dakle, da te pljunem? Pazi, ako namestiš usta kao da ćeš da kažeš o, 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 ne, suzi malo, suzi, o, o, to, ba, to, to. Onda repetiraš jezik. A? To, batice. I duneš pljuvačku. Bravo, bato! Ko Siniša Mihajlović, ne prevazi izjen car u ovoj disciplini. Dobro, ako smo završili s ovom pljuvačinom, hoćemo, a? Vidiš ono drvo tamo? Da, vidim. Šta, hoćeš da ga pljunem odavde?
Probaj da ga dohvatiš s ovim. Preko sam ti to sklanjaš od mene, jebote! Izvini, molim te, a Luki strelu nisam poneo. Ako glumim to Krimosa, ne znači da to i treba i da bude. Dobra, ajde uzmi ga bar kao rekvizitu. Ajde uzmi. Evo, isprazni ću ovo. Daj. Evo ti. Dok je kod mene neki prazan. Evo ti torbica, a hoću da zadržim za sebe. Ovo mi je uspomen iz detinjstva. Momci, izvinite što vas prekidam. Nema problema, Baki. Imamo ceo dan pred sobom. Kažite mi, jel znate gde je kuća porodice Ristić? Ideš pravo uz brdo, Ristićeva je poslednja. Ne, mora da skrene levo, pa onda ide pravo. Sve ide pravo, Ristićeva je poslednja. Mora da skrene levo. Pravo. Nema levo, sredina, desno. Šta pijete, momci? E, šta pijemo? Pijemo pivo. Samo pazi da bude oznojen. Evo, evo, izvolite, momci, da se prekrstimo. Baki, mi se krstimo od jutros, od šest. Svaka čast. Boljih hrišćana ovde nema. O, pa ti se krstiš vrlo religiozno. Ja bih rekao vrlo pravoslavno. Pa Božija pomoć će mi svakako trebati. Ajde. Inače, Sveti Ilija se bavi trebljenjem đavola. Čime? Koristi munje i njima trebi đavole, fulirante, prevarante. Preke naravi i lako se naljuti. Zato se čuvaj. Možda gore sprema neki grom za nas dvojicu. Ako Ristićeva kuća stoji kako stoji, onda krene levo. Marka! Alo, sine! Koncentracija i marš napolje. Zdravo. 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 Ovo je Vera. Zdravo. Ćao. Zdravo. Ovo je gospodin Pavle Ristić. Moj tata. Ovo je moj brat, Saša Rikanović. Gde si, care? Šta ima je? Šta ima za ručak, mislim? Onako, mislim, šta ima? A u Dobrovodici šta ima? Aha, mislim, šta ima ono kao brate? Ovo je moja sestra, Olgica, ona studira sociologiju i radi na televiziji. Može jedan mali demantiver, ja nisam Olgica, ja sam Olga. OLGA, četiri slova. Dakle, to je moja sestra OLGA. Da, ja ne radim na televiziji, ne radim, nego se preko televizije bavim ljudskim pravima. Vi to ne razumete. Evo, ovo je moj stric, dođi striko. Stric, Kosta. Inače, špediter, ovaj, rabadžija. Šta? Autoprevoznik. Danas je mom sindikatu isto tako slava Sveti Ilija. Bato, dobro, beba. Ali ja sam došao da vas ispoštujem. On se dopada, Bokerica. Jako lepa puška, brate. Mogu i vama da nabavim jednu, ako ste raspoloženi, da ustrelite nešto živo na mrtvo. Ja sam prošle godine sa 400 metara ustrelio pravo u oko jedno tele.
Pa moglo je da bude i divlje svinče. Moglo da bude i komšija, bato. Ali nije. Tata, striko, sejo, kafa. Izvolite na kafu. Šta je bre ovo ljudi, a? Po selo i to od rujne zore. Jebote. Joj. Ovaj upecani je moj. Ovo je ovdje Svetozar, strika Kosnin sin. Sin. Hoć bavuljice? Rikanović. Di si taj, a? Respekt čoveče, respekt. Ekstremno mi je drago. Takođe, le bade mantil. To mi je omiljeni. Evo, slava nam se svih ovih godina pretvorila u puku formalnost. Pa smo evo ove godine rešili da stvar malo zgusnemo i da je privedemo tradicije onako kako to i sleduje, jel da? Da. Znate vi šta se radi za Svetog Iliju? Znate vi šta rade gosti? Ne znate? Ovo je za vas. Pa... Dakle, vrištavac je spreman. Evo ga tu iza kuće, Verka ga uvatila i spremila, vezala. Koga? Skrimera, čoveče, skrimera. Eto, ja ne mogu da verujem što je tebi palo na pamet sad. Gosti koji prvi stignu na slavu, razumete, na njima je čast i to zadovoljstvo da oni za Svetog Iliju običaju u našoj kući da se jede pevac. Tata, ljudi su došli iz Beograda, a ti im uvaljuješ sekiru i šalješ ih po vrištavka. Pa ne znaš, sine, šta da im uvalim fotoapara da ga slikaju, pa da, sekira je najadekvatnija ko će ga kolja, tako bata? Tako je, bata. E, sam ja mogao da kupim očišćenog pevca na pijaci, potpuno očišćenog i sređenog, i da opet to sve bude, ali ja sam baš zbog običaja teo da sve ispoštujem. Tata, molim te. Pa vi me razumete, Aleksa, molim vas. Naravno, Pavle, samo vi sve prepustite bratu i meni. Eto, jesi čula? Ajdi ti tamo stavi vodu u lonac da ga mi posle očerupamo, pripremi sve što treba. Kažite mi, Pavle, gde se nalazi vrištavac? Vrištavac? Evo ga tu, odmah iza kuće. Tu, evo ima ovdje jedna staza da se iskaljate. Tamo je on vezan, čeka. Šta mi gledaš? Ti si ovo zamislio, ti ovo rešao. Si zaboravio da sam alergičan na perje. Pogledaj bre, kako me samo gleda... Gde ja sad da mu otfikarim vugla, ej? Čeka, Pavle je u pravu, za Svetog Iliju se jede petao i njega kolje gost. To nije ništa novo. E pa kad ti nije ništa novo, izvoli sekiru, ti znaš šta s njom da radiš. Da, s tim što sam ja etnolog, a ne mesar. Odakle ti ideja da etnolozi idu na kolo i percima seku glave? A ne, burazir, ovo je tvoj problem, ti ovo rešavaj. Da, da. Ne, kaže da treba da se uhvati za nogice, jedna lagana rotacija i eto, krv u glavu. Uhvati ga rukom za noge. Pazi, ne grize, nema zubića. Polako, pazi na kljunić. Stvarno bilo neophodno. Jeste, sine, jeste. Vrištavko je vrisnuo. E, slava mu. Pravo u oko. Pa to, bato, nije normalno, je. Ubre, bato, bre. Evo, izvolite, bokerica, specijalno za vas. Pucnjava po prirodnim lepotama naše zemlje bit će pravo zadovoljstvo, verujte mi. Da, pa svakako je zdravije od pucnjave u gradu. Dete! Lov je viteški plemenit sport, pogotovo ako nekog ustrelite ko vi vrištavka u zenicu oka njegovog. Znate, to je baš super, ali nemam vremena, mada bi se rado pridružio. Zašto, Burazer? Slobodno ti idi. Gospodine Kosta,
Da vam kažem, vi nemate pojma uopšte koliko moj brat voli lov. Samo ti idi, uopšte nema da se ustručavaš zbog nas. Da, vidim da su domaćini otkrili tvoju tajnu. Uzeli smo ovo iz kola, ne ljutite se valjda, a? Zašto? Aleksa je baš hteo da vežba u prirodi, zar nije tako, Aleksa? Pokaži našim domaćinima kako lepo duvaš. Hajde, Aleksa. Ajde, stvarno, pa nema te molim. Ajde, brate, ajde. Aleksa, aj pokaži. Aleksa, brate, duvaj nam lepo. Lirski. To, lirski. Da bi pođemo. Sa vrlo velikim zadovoljstvom, gospodin Kostav. Gde si ti pošao? Pa ono, sa vama dvojicom, u lov na... Pa zar ubade mantilu crni tetrebe? I šta ćeš ti da loviš? Meka muda pod Jorgan planinom? Izvolite. E pa, Aleksa, imam jedno iznenađenje za vas. E, super. A vi i vaš brat ste baš različiti. Jesmo, jesmo, čekako mi, jesmo. Koji sva braća? Stupi! Eto onaj moj Pavle. On profesor. Ja rabadžija. Kad sam čuo da se Verica verila, znao sam. Šonja. Ali opet kad sam čuo da je to vaš brat, i to rođeni brat, ja sam dao junu fasciklu. E, puno hvala, baš ste nas usrećili. Moram da vam se izvinim zbog onog mog sina Tetreba. Koga? Tetreba moga sina. A, zašto? Pa Tetreb je baš duhovit. Ali mnogo je zelen. Zanima ga samo šteta. Šteta? Šteta, u smislu diskoteke, sojke, provodi. Ako bi vi mogli da ga malo posavetujete... Pa ja se bavim isto tim poslom, ja štetim. E, da, ali vi ste to podigli na nivo. Pazite, čeka Kosta, nisu uvek stvari onako kao što izgledaju. Šta, nisu? A, mislim, nekad ne znate kako je neko stvarno, evo ja, na primjer, ili vaš sin. Dovoljde ja znam mog sina Tetreba, ja ga lešim već 25 godina. A, mislim, ono kao jebote, pa neka, čeka Kosta. Ono kao jebota neka. Evo, Šurelje me podsjeća na moje detinjstvo, znaš. Tako naša majka, ona stavi vodu u lonac, voda proključa, onda pozove nas decu, mi navalimo i posle pohova. Jel da, tata, pa si sad isto igraš ko dete, jel? Ajde, Vera, šta pričaš? Vidiš da je Aleksa vrlo zadovoljan što se ovde kod nas ništa nije promenilo i što je sve ostalo onako kako je i bilo, jel tako, Aleksa? Normalno, normalno, Pavle, ja sam prosto... Oduševljene. Da ti nisi malo alergičan na perje, a? Ne. Super, uživam. Jeli, znaš šta, prvo me zanima. Ti to sigurno znaš kao diplomirani etnolog. Zbog čega je običaj da se za Svetog Iliju jede petao? Vi znate da Sveti Ilija je bio poznat po tome što je rokao đavola. E sad, petao je bio
glavni smrad među životinjama, uvek. Što nisam znao za petla, to je interesantno, zašto? Pa vrlo prosto. Kukurikanje. Zbog kukurikanja. Urlako konju, petujtu. Da. Mislim, je to normalno? Pa nije normalno. Gde ima to da peta urla, to ima samo na selu, pa vi znate zašto on urla? Pa nemate pojma. Potpuno normalno da nemate pojma. A znam zašto peta urla u petu jutru. Peta urla samo iz jednog jedinog razloga. Da bi vas podsjetio, treba se muzu krave. Pašta da se okopava. Da bi vas podsjetio i tako dalje. I zato. Zato ga Srbi nikad nisu gotivili. Nik, mislim, da Vrištavcu svaka čast. Ali peta je od uvek bio svinja. Da. Ti mene zajebavaš. Ne. To je vrlo, vrlo duhovito tumačenje, da, vrlo, madam, ne, a duhovito je tumačenje, duhovito tumačenje. Aleksa, aj dođi sa mnom nešto da ti pokažem. Vera, sine, dođi ovo. Odseci glavu i dovrši šurenje, da. Normalno, tato, što ja radim s tim je. Dovrši šurenje i odseci glavu. Tete, ja znam da ćeš ti da kažeš da sam ja jedna zrela žena i da si me obučavao za ovo, ali ja ne mogu. Ajde be, Verka, nemoj da lopoš tu bez veze. I seci nogi, seci glavu, tu ide u supu, ostalo... Za pohovanje? Ajde, dođi samo, ti pokažem. Nadam se da vam nije mnogo dosadno. Zabavnije je kad neko može i na vas da pripuca. A, ne, super mi je. Ne znam da li znate da je prošle godine 4 lovca stradalo od naših kolega. Koliko? 4? A to je još bila i dobra godina. Šta je bilo, kolega? Gušter, krenuo u čeku. Uhvatili ga u nakrsnu vatru. Pa kako? Čaro 1, prijem. Prijem. Na sigurnom. Gušter je pogođen. Čaro 1, vidimo se u logoru. Gospodin. O pismo. Moje žene, tada. Ajde, nemoj tako. Ti ćeš to sam da odneseš, o tako? Ajmo. Dižem u reganika! Noćas, ako suša, ne čujemo! U pesmi Znači, vas dvoje planirate da živite zajedno, ili da? Da, planiramo. Dobro. Mislim, drago mi je što je odlučila da živi s jednim tako pametnim i obrazovanim čovjekom kao što si ti. Da. U to ime treba se popije, ili da? Pavle, da probam ja. Dajte meni, molim se. Dajte meni. Ali imaš su svaka ti čast. Jel ti se sviđa, a? Pa vrlo je pitka. Jeste klizi, jel da? Jo. E, znaš šta? Ja treba da idem do crkve da nosim kolač da se osvetim. Mogu bi da pođeš sa mnom da upoznaš malo okolinu, a na kraju krajeva krajnje vreme da se i ti i ja malo bolje upoznamo, je li tako? Pa tako je. Živjeli, da. Živjeli, Pavle. Sad ću da ti donesem nešto ekstra deluxe, samo brzo popi to. Ovaj, ne valja da se meša. Da. Sad ću da ti pokažem rakiju, 12 godina stara rakija, prva rakija koju sam ja, razumeš, ispekao sam svojim ruk.
A ubato! Vreme ograničavajući faktor, je li tako? Ajde. Ne, ti mi odvodiš ćerku, ja ti pomažem u tome, to je normalno, život teče dalje, je li tako? Gorku čašu dobročinstva treba ispiti do kraja. Živeli. Ja bi da preskočim ovu malu... Prejako mi je malo. Možda kasnije kad se vratimo... Aleksa, pa nemoj sad da mi izneveravaš. Pa to nije u redu, stvarno. Ajde. A? Kako je? Slatka ko šećer. Klizi. Je se podmazao? Ko zmaj. Odlično. Idem ja gore po kolač. Ti me sačekaj. Vraćam se za jedan minut. Ako te napadne, odmah na drvo. Koje drvo? Nemoj samo da bude zimzeleno, znaš. Zašto ne zimzeleno? Zato što imam ja svoje razloge zašto. Svaka vam čast. Ovo izgleda kod je divlja svinja, samo se ona tako kukavički šunja. A pa šta ćemo sad, uz drvo, a? Šta uz drvo? Pa valjda vi pogađate u oko. Pa ne bih baš poredio petla i bepra. Pa ovo je lakše. Ima zenicu ko slon. Nišani, pali! Jebote za malo. Kad sam pitao za pomoć oko sina, nisam mislio na likvidaciju. Ja moram da istaknem da je ovaj vaš postupak šokantan i za svaku osudu. Ja moram da istaknem da ću se usrati. I to bukvalno. Kako sam ja žedna. Je li ima ovde neke negazirane vode? Šta ćete vas dvoje ovde? Ja sam rekao ja da stajete kod kuće. Ovo je slobodna zemlja. I mi ovde imamo ustavno pravo da se slobodno krećemo. Imate ustavno pravo da budete ustreljeni. Šta da gospodin Rikanović nema tako fenomenalne reflekse? Šta? Jel biste hteli da zbog vas opet da se vrati u ustanovu? Izvinite. Gde ćeš sad kad sam tek počeo se derem? O, gospodine Rašo, jeste to vi? Ovo je moj budući zet Aleksa. On je asistent na etnologiji na Filozofskom fakultetu u Beogradu. Drago mi je, Popov. Gospodin Popov sad snima film ovde kod nas u Dobrovodici. Radim jedan kratak film. Letnji praznici. Snimat ćemo i osveštavanje kolača u crkvi. Pa vi idete sad u crkvu? Moram prvo do baba Anđelije. Obećala mi je da će danas sa devojkama krenuti na dodole. Vanredne dodole. Aleksa, jel ti čuješ vanredne dodole? To tebe sigurno zanima. Dobar dan, baba Anđelija.
Zdravo, Siljine. Jesu li ovo vaše oblakinje? Jesu, Siljine. Jedva sam je okupila. Neće da dodolaju. Kažu da im je to nešto seljački glup. Ovo današnje omladine nije normalno uopšte. A iduće godine ako ne bude struje, bit će im žao što nije bilo kiše. Jeste, Pavle, Siljine. Evo, prošle godine svi gledali olimpijadu. Niko neće da izađe da dodola. Pa nema suje ni za Rosali. Ni za Rosalindu, a kamoli za Esperandu. Dio smio. Jel bi mogli Aleksa i ja se priključimo sa vama da dodolamo malo? Zašto da ne? Samo ko znate da pevate i da igrate. Kako ne znamo, pevamo i igramo. Pa mi pevamo i igramo sa diplomom fakulteta, jel tako, Aleksa? Aludara zvezda u temeljaču. Hteo sam nešto da vas zamolim. Ako možete da mi ga pokažete. Molim? Ne. Mislim na pištolj kojim ste overili onog vrištavka. Tetejac. A? Mogu da ga pogledam. Vidim da je sa kompenzatorom. Da, i sa tim, da. Da sam samo koju godinu mlađi. Gdje bi mi kraj bio? Da mi pokažete kako se repetira o telo. Čitao sam mnogo o tome. Da je to dobro zbog dejstvovanja iz obe ruke. I zbog preciznosti i brzine. Pa ako vam to... nije problem, ja bih vas zamolio. Naravno. Ja bih vam bio vrlo zahvalan. Eto, vidite kako može. Jesi vidio te trebe? I tap, i klik. Jesi vidio što napraviš od čoveka? E, kad biste mogli da mi pokažete nešto sa mačetom. Nemojte, Čika Kosta, molim vas, nemojte. Dobro. A sa lovačkim nožem? Čika Kosta, rekao sam vam već 100 puta. Pa ja znam, ali vi morate mene da razumete. Kad neko živi dosadnim životom kao što ja živim... Dobro, ne mora lovački nož. A može ovo što mi uspomene iz JNA? Dobro, šta želite? Dajte, evo izvodite. Mene zanima to kako se vi branite, kad vas neko eventualno napadne bodežom, šta vi činite? Dobro, evo, ja vas napadam, a vi se branite, da. Mislim, to je samo kobajagi, jel da, ja nema potrebe da mi se nešto desi? Naravno, obećao. Možda sam ja malko dosadan, ali nema ni razloga da mi se nešto desi, jel da? Da. Znači kobajagi. Kobajagi. Eto, to je taj osnovni način odbrane od noža, odlično vam ide. A to uopšte nije bilo teško. Jel možemo opet? Evo, Čika Kosta napada. Pomaže Bog! Pomaže Bog! Bog ti pomogao! Evo, silazi! Evo, to su ti osnovni načini odbrane od noža, prirodni si talenat. Jer jesam? Da. Stvarno? Tetrebe! Što radiš to, Tetrebe? Samo sam probao.
Ne diraj mi oružje dok smo u šumi. Ovo je bre šumi, ovo je pustinja bre, ovde nema ničeg. Ti znaš mnogo. Mi smo u centru životinskog carstva. Gde moram svakog bogometnog sekunda da budem na oprezi. Da snimam ko rengen. Jer šta ako se, na primjer, onaj žbunj tamo zatrese? I ako se iz njega začuje... Samo disciplinovano i polako. Pedala! Tata? Dobar dan, domaćini! Dobar dan, uče. A, vi, Rašo, slikate, slikate. Snimam obrede. A, to je lepo, to je lepo, to je lepo, Rašo. Samo snimate, samo snimate. Ovo je naš sveštenik, otac Pera Mađušić. Drago mi je ring. Kanović, Aleksa. I meni je drago. On je asistent na katedri za etnologiju. E, tek sad mi je izuzetno drago što imamo tako važnog gosta kod nas. Nije to ništa. Kako nije, molim vas. Aleksa, Aleksa, nema potrebe toliko da galamiš. Otac Pera odlično čuje. Oče, evo, celo jutro raspravljamo o slavi, o običajima našim i tako. Iskren da budem... Ni meni baš tu mnoge stvari nisu najjasnije. Ne mnoge, onako. Neke, sitne. Oče Pero. Da. Jel bi mogao Aleksa umjesto mene da reže kolač sa vama? Pa kako, to radi domaćin. Ali ako Aleksa želi... Ne, nemojte, molim vas, to je običaj da radi domaćin. Ajde, pobogu, Aleksa, pa ti si skoro domaćin, ja se izvinjavam, oče. Red mora da se poštuje. Crkva je ipak crkva. Pa, nije kasarna, Aleksa. Jebem ti, jel bočka? Ovo bre nije za ljude, ovo je za fakiri i za narkomane. I ti te treba od svih stabala morao si da zabereš baš ovo. Pa ja sam samo išao za tobom. Ti si išao za mnom, da sam ja upao u bunar, ti bi skočio lastu za mnom, jel da? A, vi. Ljudi, ja ne mogu više, ja silazim. Ako se pojave divlje svinje, klaću ih zubima belima. Eli! Ima da siđete polako i organizovano isto kao i ja. Simba! Začekaj. Pomoći ću ti. Pusti me. Slučajno, ne ljutiš. Slučajno, ne ljutiš se. U slavu i čast svetoga proroka Ilije prinosim tebi, Gospode, žrtvu ovu na nebeski tvoj žrtvenik. Sad i nož. Diploma. E. Vino. U ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Amin. Slava tebje, Hriste Bože, apostolom pohvalo, mučenikom radovanije, imže propovje trojica, jedino sušna ja.
Šnaja. Šna, pa tri puta. 30 puta. 30? Po najstarijim običajima. Po najstarijim. Diplomirao? Minimum. Minimum. I brže. Brže. Slava tebe, Hriste Bože, apostolom pohvalo, mučenikom radovanije, imže propovjed mojica, jedino susna ja. Slava tebe, Hriste Bože, pa 27. Vreme ograničavajući faktor. Vreme. Hristos posrede nas. Jeste i bić. Tako je. E pa... Srećna slava. I dođite kad god budete morali. Mogli. Izvinjavam se, imam zvonjevu. Nema sreće. Da li ste vidjeli Rikanovića? Iz Beograda, nemoj! Vozi beli auto! A ti? Ja isto. Šta isto? Isto. Kakve su ovo seljačine? E, koji su ovo šabani, brate? Najgore, brate, ono, mislim. Ajde, ispadite. Slušaj ovako. Sad ćemo da se nastrčimo po selu i samostalno da ga tražimo. Maglo, ovo ti je ko krnjače, ovde si ko domaći. Tebe najviše očekujem. Ajde, labu, da nemoj da se... Mislim... Ajde da ga nađemo i odradimo. Da ga nađemo i odradimo. Alad, pa gde ćeš ti? Pa idem da ga tražim. Pa gde da ga tražiš? Dođi ovamo! Ti ideš sa mnom. Pa gde ću ja da šiškim srce? Šta? Da šiškim. Pa naći ćemo dol kulture ovde negde. Još se ljutiš, a? Jedva da sam te takla. Ako očekuješ i drugi obraz u duhu hrišćanskih praznika, zaboravi. Dobro, zašto mi ne daš bar jednom da probam? Zato što je ovo puška, a ne igračka, idiot jedan! Voljno! E, hoću ti pokažem da mi se obesio deda. Molim! Kako se tebi, kao diplomiranom etnologu, čine praznici ovde kod nas u Dobrovoljici? Veoma zanimljivo, moram da priznam. Uuu, respekt, čoveče! A gde uputstvo za upotrebu, a? Napunjeno je, samo pritisni, dete. A gde da pritisne? Au, bre, nesrećo, ovo pokazujem samo jedan put. Sad mu još fali da Sveti Ilija baci koji grom i... U razoru! Ćale, ubio si ga na mrtvo. Kako sam ga zvekno, ni ono telekom šije Branka nisam ovako u zenicu oka njegovog. Ma nije mi ništa. Živ je. Jer vidi šta si napravio. Da ubijem čoveka zbog tebe, sreća te, Bogu hvala da znam da ni šanim. Jebeni ti! Aleksa! Šta radiš to? Samo malo odmaram. Šumadio, šumadio, ko bi tebe ostavio? Šumadio, rodni kraju moj.
Više, Vonka, ovo, više. Sada da stojiš samo tu i ćeš nešto da preduzmeš. Šta ti je? Pa ovo podsjeća na staroslovenski običaj gde gostima daju ćerke domaćina. Ti tu mene zezaš? Ne. Stvarno, tu se računalo kao deo gostoprimstva i lepog ponašanja. Otko ti to znaš? Čuo sam od brata. Stani. Ti moraš da shvatiš. Ti mene zanimaš zbog nečeg što stvarno može da bude dobro. A to mi većina riba kaže. Ne razumeš. Ti mene zanimaš. Samo zato što ja tebi mogu da pomognem. Ti meni da pomogneš? Da. Pomognem ti da se promeniš. Kapiraš? I onda hoćeš da budem kao Seka Persa, mislim, kao moj brat. Pa nema šanse, sestro. To ćemo da vidimo. Brate. Olga, supa. Mladiću, kaži ovom bati papa. Stiglo nam je društvo. Koje društvo? Ti baš voliš da se udaraš u vrata, a? I za ovo ćeš da mi platiš, Sekanoviću. O, jesi li našao nešto u prapostojbini? Ništa, osim nekog opaljenog domaćina. Ležao je u travi i puncao da je čuo gajde. Čuo gajde, da nije video i Highlandera možda. A vi jeste vi nešto našli? Samo dom kulture. I to bez trunke papira, kuj. E, ljudi, jedno i malog. Izgleda baš dobro. Joj, da ja sve nisam bio. Ne razumem. Jel vi njih poznajete? Poznajem. A mislite da bismo mogli da imamo probleme sa njima? Pa, ručak su nam već upropastili. Ko? Samo nek dođu! Ma da im jebemo majku agresorsku. Ja, bato, kakve su to gluposti, nije? Možda su to za tebe, bato, gluposti, a za mene stvar vrlo prosta. Ako misliš da pobediš, ne smeš da izgubiš. Tako, bato? Ćale, nije trenutak za... E, kucnu je trenutak, te trebe, sine, da postaneš muško. Ali ako imaš ti nekih dilema tu, gospodin Rikanović i ja ćemo da stojimo na pragu naše otadžbine, to jest dvorišta. Ćale! Pusti me da pobijem stoku, imam po 200 grama dramlija za svakog. Stani, Ćale, polako. Nulovani, sklanjaj mi se sa linije vatre! Hmm.
Sve u redu, sve pod kontrolom, nema razloga za paniku. Samo sam pokazao našu vatrenu moć. Kad ga zveknem ovim, kura će mu biti kriv. Sad mogu ili jedino da se razilaze, ili da nam pljunu pod prozor. Bato! Oni pucaju pravo municiju, bre! Ja sam pucao onako reda radi, znaš? Šta mu? Ćuti, bre, deco! Kosta, povlačenje! Mi se nikad ne povlačimo! Hvala ne, kukavički! Jebote! U razoru, paljba! Bacio si mi prazan. Prazan, da, tako smo se dogovorili, kod mene uvijek prazan. Šta? Okvir jebote! I mečiće unutra su. Mečiće! Znaš kako, ovdje pritisniš, ovdje izlazi. Sad je pun. Pa daj mi taj, nisam s ovim vespom! Ingan! Da se družimo malo, nismo se vidjeli godinu dana! Kosta, patrone! Ajde! Ingaj! Bolje izađi nego da ja ulazim unutra pa da ti od slave napravim parašut! U razinu! Čupovi, priđi! Ingaj! Izađi malo da se družimo! Rokaj! Ringaj! Pa gdje si pošao? Jebe o majku! Ubiše me, bato, bato, mučki u stomak me ubiše. Boli. Dobre, bato, bato, dobre, bolje nego mi si repetirao sebi u glavu, bato. Zdaj bolje. Ko je ovo metak po redu? Ovo mora da neko čuje. 15 ili 16. Pa samo neka pucaj za Bog da se potamanim. Ajde malo da se družimo, Ringaj! Reći da se družim s nama, a? Ringaj! Ringaj! Mi dolazimo, ti vidi šta ćeš! Bato! Gdje čujem muziku?
Svetilija, pomozi. E, koje je to čudo? Lupara, u narodu zvana kratež. Prvo su je koristili na Siciliji, ali su još na divljem zapadu provalili da nema boljeg oružja za odbranu od pljačkaša u krčmi i sa krova kočije. Patrone. E, posle su došle pumparice Winchester KM97 kapetana Ingera. Zato su u Prvom svjetskom ratu Nemci streljali Amere koji su je koristili po rovovima. Njena upotreba bila je suprotna međunarodnim konvencijama. Žistro, e? Kurije oko. Pogodi me u kurije oko, mamu mu jebe. E, imam u torbi Šaljićevu masu, ćeš da je potražim. Posebno preporučujem zastavinu vojnu policijsku pumparicu 1270. Mnogo opaka stvar. Ali uznapredao filozofski fakultet, majko. Bato, sad su gotovi. Je se Ringe baš naljutio na srce, a? Naljutio se Ringe, a? Naljutio se. Naljutio se Ringe. A vidi kako ću ja da se naljutim. Jebat ćemo Kevu! Jebi mu srce, jebi mu! Ringe! Ringe! Sećaš onih kašikara, imamo ovdje resto, ej! Hoću samo da izađeš na crtu, Ringe! Samo ferka, ništa više! Ili dolazi, ili bacam! Je li on to ozbiljen? Gotovi smo, bato. Čekaj, Buraziru, on mene traži. Uživaj, bato. Ti nemaš šta da dokazuješ. Ti si pravi. Pravi pravcat. Šta ti je s obrvom, Ringe? Spalio sam je da izgledam zajebanije. Što nisi spalio i šiške, izgledao bi još zajebanije. Šta će nam sve ovo labude? Šta? Za koji kurac krasni radimo sve ovo? Zato što, je se sjećaš one priče o dva drugara koje su htjela se okume? I onda su morali da... Zašto su morali? Zato što... Zašto? Nazvao me Fuksom! Nazvao si je Fuksom pred mojim očima. Jaka bre, nazvao Fuksom. Mamu, ti te nazvao Fuksom. Pa kad je se Fuksom? Fuksom, a? Fuksom! A zinu, uvijedu! Mamu, ti žele! Mamu, ti še! Mazi, naoženi, mamu, ti! Pogledaj se, labude, nešto liči, da? I pravi si Kalimero, e! To je nepravda, to je nepravda, e! Mamu, ti jebem! Matica, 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 ringe, ringe, raja, dođu ti kamaja. Neko si perka, mamu ti, neko si perka, neko si perka, mamu ti. Idem ja po kafu. Ja sam Rikanović iz novina, a moj brat radi na fakultetu. Nema potrebe da se pravdaš, Ringe, ja to znam odavno. Opa, pa vi ste izuzetno zajeban igrač, gospodine Ristiću. Jesam. Preko 25 godina predajem istoriju u Petoj beogradskoj gimnaziji. Verka! Kafa! Ajde, ajde, vodim te kod doktora. Pa kakav doktor, sine? Idemo mi kod Miće, veterinara. E, se sjećaš kako je prošle godine izvuk onog konja iz vršalica? Kao što si već čula, ja već jesam neko drugi. Tako da nema potrebe da me menjaš. Pa,
prvo pravilo svakog priručnika jeste, ne pokušavaj da promeniš svog partnera. A da, voleti i biti voljen. Siri, što ne izvadiš tu udicu? Nemoj da me brukaš me trecu. Što ti brekoste? Samo malo fosfora, duše, bit ćeš kao nov. Pumpa! Gde najbliža pumpa? Jel vi mene čujete? Koji vam je? Šta rade ove seljačine, majko im jebem? Stanite! Hrabri policajac koji je stekao nadimak Karate Pandur, potom je osumnjičen i priveo. I šta još ima novo? O tebi je apsolutno ništa.